Pogledajte vi kako funkcioniše masonerija. U masoneriju može da uđe samo neko ko ima biznis ili neko znanje od koga možete izdržava. Ne može u masoneriju da uđe tamo neki ćata, neki neradnik, čistačica, mislim, ne podnižavam čistačice i ona izdržava decu i tako dalje, ali ona ne može da odlučuje. Znači, odlučuju ljudi koji su spremni da preuzme odgovornost nad sobom, nad porodicom i nad drugim ljudima. Tako da su masoni iskopirali taj biblijski koncept. Ti uvedeš to u dušno zavod, postoji ljudi koji su odgovorni, kako se vidi ko je odgovoran? On je u stanju da brine o sebi. Pa daj mi posao, daj da se zaposli, nema, moram da idemo u inostranstvo. Po Srbiji najlepše, kakve bre ideš u inostranstvo, bre? Najlepše u Srbiji, gledaj koliko neobrađene zemlje, ima biznisa, posla koliko hoće, neće da rade.